кабио потисує, заебане дрилове за вилке изискує. Магазини, новини, книгу, филми, стрипове, пропуштан кроз филтере, забиям у стихове. Читање, загревање, за размишљање, редови су кругови, редовно трениране. Данас лаган джогинг, већ сутра пишем спринтеве у папирној форми или исклучиво за интернет. Новац је бонус као у старом правом спорту, омогућава слободу да се посветиш послу, омогућава улагање, времена у трагање и приступ у храмове где скривене се налазе. Прашњаве ризнице што крију старе истине, прастаре смернице за ратнике, мистике, тактике војне, за данас и овде, за живот бојно поље, без милости за споре, без параде за херое, без времена за погреб, само плитке хунки које не привлаче поглед, де су сахрањене желје, без сурове спреме, када истрче на терен, оне страдају док трепне. Стиже време за спретне, за потезе конкретне, за повратак идеје, да радни вредни вреде, синдикалци се не штеде, то зна свако дете, које баци коску бошку, кад на улици га сретне. Носим лобор на грудима, ко символ мојим људима, символ нашег успеха у свему што предузимам, символ снова песника о трњу и звездама, символ свесник да тренинг нема престанка. Биће ни у књижари, ни у теретани. Тренинг је напор да досегнеш свод, кад ти се увуче то у ментални склоп, седне на престо где је слабо метод. Престаеш тешко када наслутиш моћ, покут у реком чији сливчин и зној, успо на место где ћеш наћи мир свој. Куполу сјајну и зелени врт, сваки пролет схватиш боље кад се попнеш на врх. Сюриш се доле тако одлучен чврст, решиш па опет сутра крећеш на путь. Тренинг је жега, стална борба за дах, али ва њега ти си само плен лак. Тежак је пут ратника, затрпаних сатница, код којих задацима нема краја данима. Бетонска кланица не угађа слабима, тренинг је начин да се дигне брана камена. Насрам лоших људи, лоших појава и навика, сви они бите вухли тамо где је тамна страница. Изгледа примамљива, лакша је од мућења и силних понављања, мајке свако вручења. Које једва бројиш плућа, траже кисеоник, слој соли на кожи, светло ломи жмуре очи. Напето је влакно, за милост разум моли, док пуца полако, спојба збоји, страшно боли дисциплина. До краја ће на ногама да стоји суштина, да истраже се лимити своји. Иако ових дана технологија је доступна, да прошириш тело на запремину комплекса у само пар потеза, инекција правила. Пази, вода испари ако се не заливаш, прескупа је пречица, неке се опекли, па кад су са партнерима им треба друга хемија. Нека се роботика тим бави пациентима, причам ти о борби са реалним проблемима. Живот је тешкаш, брзе песнице од челика, ти не би да му предаш, па море да се тренира. Тренинг је напор да досегнеш свод, кад ти се увуче то у ментални склоп, седне на престо где је слабо метод. Престаеш тешко када наслутиш моћ, попут у реком чији сливчин и зној, успо на место где ћеш наћи мир свој. Куполу сјајну и зелени врт, сваки пролет схватиш боље кад се попнеш на врх. Сюриш се доле тако одлучен чврст, решиш па опет сутра крећеш на путь. Тренинг је жега, стална борба за дах, али ва њега ти си само плен лак.